Mnogo ima ovakve dece koja ili ne vide, ili imaju drugi neki senzorni poremećaj koji bi mogli da se uključe i da daju ozbiljne rezultate, da na taj najbolji način to predstave čak i državu. Prema nekima je život bio suroviji. Uskratio im je vid, sluh, slobodno kretanje. Reklo bi se da im je uskratio pravo na sport, na igru i na takmičenje. Ali nije. Neki se ne mire sa nevoljom i ne priznaju poraz pred njom. Heroji koje predstavljamo u ovoj epizodi nisu pristali na ograničenja koje im je život nametnuo. Oni, kao i svi ostali sportisti, bitku biju sa svojim unutrašnjim granicama. Pobeđuju kad pobede sebe. A tu je pobedu najteže izvojevati. Lazar Filipović i Marko Pavlović poznati su širom Evrope. Ovaj tandem osvaja zlata i srebra na kontinentalnim takmičenjima u paratriatlonu. Lazar ima svega 3% vida, sa smanjenjem svetlosti smanjuje mu se i vidno polje. U sumrak i noću ne vidi ništa. Student je treće godine Fakulteta medicinskih nauka u Kragujevcu, a Marko je njegov trener. Bicikla je znači moja ljubav od ranog detinjstva, čim sam stasao da mogu da vozim sam bez pomoćnih točkića, znači to je period nekih 2-3 godine. Ta ljubav je sve više i više rasla i pronalazio sam u konkretno u biciklizmu, zato sam se najduže i zadržao, neki i motiv i cilj i izlaz iz situacije u kojoj se nalazim, tačnije da prevaziđem taj problem, da ga stavim negdje u stranu, da ne razmišljam uopšte o njemu, jer sam stavio školu i biciklizam u prvi plan. Lazar se dugo bavio biciklizmom i postizao zapažene rezultate. Marko je uz preporuke prijatelja kontaktirao Lazara i predložio mu da zajedno treniraju. Trenirali smo za tu jednu trku. Prošle godine smo znači otišli u Španiju onako skroz neiskusni, nismo znali šta nas čeka. I pobedili smo, čak smo znači osvojili zlatnu medalju i to na prvom takmičenju na koje smo otišli. U ovoj, inače najtežoj atletskoj disciplini, udruženim snagama nastupaju osoba bez invaliditeta i osoba sa određenim hendikepom. Zajedno plivaju, zajedno voze tandem bicikl i zajedno trče. Na takmičenju, vezani jedan za drugog, preplivaju 750 i pretrče 5000 metara i na zajedničkom biciklu prevezu 20 km. Obavezni smo da budemo vezani tokom plivačkog segmenta i tokom trkačkog segmenta i na biciklu vozimo tandem bicikl. Znači to je, tu nismo vezani, ali smo znači faktički na jednom biciklu nas dvojica. U procesu priprema Lazaru pomažu pored Marka i maratonac Darko Živanović u treninzima atletike, kao i Aleksandar Ilić sa kojim trenira plivanje. Što se atletike tiče, ja se trudim da im dam što više savjeta iz mog ličnog iskustva. Mislim da oni to dobro slušaju i da to sprovode u delo. Sparing partneri i treneri imaju ključnu ulogu u kompletnom mom trenažnom procesu. Svako od njih me trenira u oblasti, pomaže mi u oblasti i savjetima i tim nekim sparing, da kažemo, sparing partnerima u oblasti u kojoj su najbolji. Sport je bio jedini izlaz iz tunela kome je nedostajalo svetlo.
Suočavanje sa zdravstvenim problemom i prevazilaženje istog u nekim situacijama bilo je teško, ali Lazarova vedrina i pozitivna energija nikada nisu situacije činili nerešivim. Koliki je prvo strah bio kad je porodice seo na biciklu, jer vi imate dete koje ne vidi i samo se molite se vrati kući čitav. Kada sam počeo da sazrevam, kada sam mogao sam da neke stvari rastumačim, tada sam i jasno progovorio da imam problem sa vidom. Nema jutra da on ne ustane, da nije nasmejan i sve probleme brzo zaboravi, prebrodi, tako da i nas motiviše da mu pružamo podršku i da nastavi dalje sa takvim uspesima. Tako da je to taj njegov problem, da kažem, i tu bolest ne doživljavamo kao tragediju, nego pokušavamo da to iskoristimo na najbolji mogući način, da on ispuni svoje srce, svoj život, a samim tim i mi smo srećni. Iako ima 3 treninga dnevno, Lazar uspeva da uskladi i ostale obaveze. Treća je godina Fakulteta medicinskih nauka u Kragujevcu i na taj način pokazuje kako je voljom moguće sve postići. Lazar je, ja moram da kažem, primer vrhunskog sportisti koji uspeva da uskladi sve svoje obaveze. On se bavi sportom koji zahteva ekstremno ulaganje vremena i energije, a pored toga uspeva da postigne sve obaveze na fakultetu. Pa ja ponekad mislim da je njemu dan jako, 24 sata, da je njemu malo koliko stvari stigne da uradi. Sport i sportski duh izuzetno su važni za pravilan razvoj svake ličnosti. Posebno mogu biti ključni u inkluziji osoba sa određenom vrstom hendikepa u normalne društvene aktivnosti. Lazar i njegova porodica, pa i čitav tim, zalažu se upravo za afirmaciju sporta kod takvih osoba. Eto i zimus je trčao neke maraton opet kao motiv da kao oni sa problemom mogu da ispune nešto što, da kažem, normalni, odnosno zdravi, čak ne postižu. Znači, to je od Kragujevca do Mostara, ukupno 422 km za 10 dana, baš u cilju popularizacije tih para sportova i da pokažemo da je mnogo lepše biti napolju nego sedeti u kući i sve osobe koje imaju neki vid hendikepa, invaliditeta, šta god da je, da bi bile i bit će mnogo zadovoljnije i srećnije i ispunjenije kada izađu na svež vazduh, kada počnu da rade nešto na sebi, kad počnu da primećuju svoj neki pomak. Marko i Lazar na ovogodišnjem evropskom prvenstvu u paratriatlonu osvojili su srebro. Iako treniraju na 7 godina starom biciklu, ne žale se, već koriste ono što imaju. Evo konkretno sad i na evropskom prvenstvu, od 5 dana, 4 dana nam se kvarila bicikla, jer je 5. dan bila trka, ali opet i taj 5. dan smo morali da ga rasklapamo zbog puta, ali ne žalimo se. Sa tim što imamo, mi smo zadovoljni. Znači, Srbija, za koju mnogi nisu ni znali, da postoji sada kroz tu nekog dečka koji slabo vidi, se zna i postao je već poznat u tim krugovima, trenutno triatlonskim, a nadamo se i dalje. Porodica je glavni oslonac svakog pojedinca. U porodici Filipović svi su jedni drugima podrška. Sve teškoće zajedno prolaze i radosti dele. Od malena mnogo stvari naučite od njega. Prvo, toliku upornost, toliku želju za pobedom, za uspehom, da za njega ne postoje granice, ne postoje limiti. Sve je hteo, ako nije iz prvog puta uspeo, uvek imao rečenicu, iduće godine ću. Sve uz jasan cilj, motivaciju, moguće da se uradi, sve kreće iz glave i kad god je neka teška situacija, pad, posle pada ustanemo, idemo dalje, samo jasno i glavu gore.